fudbaleri Rada remizirali su sa ruskim Uralom 1:1 u četvrtoj kontrolnoj utakmici koja je odigrana na jednom od stadiona u Limasolu. Građevinari su od 68. minuta vodili golom Denića, ali je Pavljučenko u 82. izjednačio. Mogla je ekipa Rada da dođe do prednosti još u prvom poluvremenu. Imala je znatno više šansi, pokušavali su Đenić, Lutovac, Veselinović, u nastavku i Maraš i Radivojević, ali su Rusi koji se bore za opstanak u tamošnjem prvenstvu na kraju ipak uspeli da dođu do nerešenog rezultata. Bila je ovo možda i najbolja partija građevinara od kada se nalaze na Kipru. Njih u sredu očekuju još dve provere, a u subotu i generalka sa litvanskim Atlantisom. Možda je i najjači protivnik do sada na pripremama. Ekipa Urala je veoma iskusna ekipa. Mislim da smo igrali možda i najbolju utakmicu od početka priprema. Dali smo sve o sebe, bili smo ravnopravan protivnik i na kraju smo izvukli dobar rezultat. Nerešeno smo igrali 1-1. Pa prvi utisci su da je i dalje rano i da je i dalje pričamo o rezultatu i o igrama u ovom trenutku kad su nam svima teške noge i kad smo umorni jako, ja sam mnogo umoran i od puta i od svega što mi se dešavalo narednih nedelju dve, ali mislim da smo danas pružili dobru partiju i pored tog umora koji je bio ogroman, ali i da smo bili na zavidnom nivou za ovaj deo priprema.